proizvoda: ženske torbe i novčanici Davy Jones, ženska i muška galanterija, bižuterija, srebrni nakit, Swarovski kristal, nakit od čelika, kišobrani, galerijska roba, ešarpe i marame. Štrajk prosvetnih radnika traje već mesec dana, skraćenjem časova na 30 minuta štrajkuju članovi Unije sindikata prosvetnih radnika, Granski sindikat prosvetnih radnika Nezavisnost i sindikat radnika u prosveti, koji traže povećanje zarada za po 5%, usklađivanje zarada sa indeksom potrošačkih cena, izmene zakona o osnovama sistema obrazovanja i izmenu posebnog kolektivnog ugovora. Mi danas imamo da iz godine u godinu smanjujemo taj iznos, iznos budžeta u vreme Mirka Marjanovića u tom nekom bruto nacionalnom dohotku je bio preko 4,5, čak i preko 4,5, gledano, bio je 2006. 4 i lagano posle 2006. počinje da pada. 2008. je bio 3,8, a evo sad smo pali na 3,3. Ubeđuju nas da je prošle godine bilo 3,3, po nekoj našoj analizi to je 3,17, znači nije ni 3,3, 3,2. Ako napravimo neku paralelu i ukažemo da od 6,3 do 7,5% je to u Evropskoj uniji. Dovoljno rečeno, ako, bez obzira što nas ministarka Dijana Dragutinović ubeđuje šta je to naš budžet, pa nam tu nešto što je planirano nikad nije realizovano okačeno, da li vi u ovoj opštini, kao i u 90% skoro opština Srbije, primate redovno prevoz? Da li vam se izmiruju redovno troškovi? I tako dalje. Mi hoćemo obrazovanje koje je drugačije, da škola ima svoj budžet, da ona upravlja tim i da ne mora da razmišlja da li je kupljeno bure nafte više ili manje za grejanje. Znači, to mora. Hoćemo obrazovanje koje je drugačije, koje je kvalitetnije, i posle ovoga što se sad dešava u Srbiji, obrazovanje u Srbiji, bez obzira ko bude ministar, nikada više neće i ne može biti isto. Mi hoćemo obrazovanje koje će da nas vodi tamo gde treba, u Evropsku uniju. Da je to tako, 2010. u ukupnom našem budžetu Srbije obrazovanje je imalo 1/7, sad ima 1/8. Ko je kriv? I zato smo i pokrenuli neku aktivnost i da vezano za potpisivanje, znači peticije praktično oko razrešenja ministra. Drago mi je što nismo pali na kolena, drago mi je što imamo svoj stav, što imamo svoje mišljenje i što smo jači nego ikada. Naš sadašnji predsednik Tomislav Živanović je već napomenuo da idemo dalje, da plata danas nije krenula da se obračunava umanjeno, što je jako velika stavka za sve nas, jer velikim pretnjama koje smo imali u poslednje dane, pritiskom koji ministarstvo svakodnevno vrši što na direktore, što na nas radnike, želeli su da ovo na neki način uguše. Imali smo moment kada smo bili u totalnoj obustavi rada da pored ministra i gradonačelnik saziva aktive direktora, poziva nas sindikati i vraća nas u škole da uđemo, da časovi traju na 30 minuta. Samo da uđu deca u škole, a sve ostalo nebitno. Ma neka traje čas 30 minuta. Ma ako treba neka traje i 15 minuta, samo neka traje, nek su deca u školi, neka vodenica melje, a kako je brašno, koga to briga. Drage moje kolege, toliko o tom odnosu koliko je njima važno to što nas preko roditelja prozivaju da mi ne vidimo decu, da mi ne prepoznajemo potrebe njihove. Inače, Ministarstvo prosvete saopštava da 40,2% škola štrajkuje skraćenjem časova na 30 minuta, a u 1072 škole časovi traju 45 minuta.